Ćao ljudi, moje ime je Đura. U današnjem videu bih volao da vam ispričam jednu ludu priču kako je lik pokušao da me kresne u vozu. Radio jako konj mesecima da skupim pare da odem sa devojkom na more na nedelju dana. I kada smo konačno skupili za more, pre nego što ćemo da krenemo, stiže poruka od mog brata koji je u tom trenutku radio u Češkoj. I to ne u Češkoj neki Prag ili tako neko poznatije mesto, nego neka teška vukojebina. Kaže on: Đuro, pakuj se, šalje poruke, 30 poruka ovakih, brzo dolazi, našao sam ti posao veka, dobre pare, dobro sve. Ja mu kažem: druže, neću, zato što sam skupljao toliko dugo da bih otišao sa devojkom na more. Znači, dolazi vreme za more, neću da idem u hladnu Češku, hoću da idem u Crnu Goru, da se sunčam, razumeš? On je mnogo tvrdoglav dečko i počeo je da mi priča kako se svađao sa svojim kolegama, koji su tad hteli da dovedu svoju braću, prijatelje, rodbinu, kako se on jedva sa njima svima izborio, da oni popuste njemu, ako ja sad ne dođem, on nikad više sa mnom u životu neće pričati. Pokušao sam čak da ga slažem da nemam pare za kartu, jer do te vukojebine je potrebno 90 € jednom smeru, ako se dobro sećam. Ali on to već naravno isplanirao i očekivao je taj moj odgovor i on je kontaktirao moju sestru koja je u tom trenutku radila u Beču i ispisao je poruku kako ja nemam para, hoću da radim, našao mi je posao, sve samo treba karta, znaš, i sestra ko sestra, glupača nasela i obećala mu da će mu poslati pare. Nisam imao drugog izbora nego da kažem devojci: pakujem se i idem za Češku, znači odložit ćemo more za sledeću godinu. Prvo, nagoveštaj negde između Budimpešte i Slovačke, upada policija u voz, specijalci neki. Ispostavi se da je neki lik što je bio novinama, traži neki ubica, bio u kabinu pored mene, razvaljuju vrata tamo, bukvalno kroz prozor upada, znači ono je opšta ludnica bila. Tu sam već skapirao, rekao ovo neće na dobro da izađe. Ali nebitno, nastavljam ja dalje put, negde između Slovačke i Češke ulazi stariji čovek, ruski naglasak, ja sedim sam u kabini i pita me: je slobodno? Mislim, ne možeš ti njemu da kažeš nije slobodno kada ono sam si u cijeloj kabini. Ko si ti da zakupiš cijelu kabinu? I on naravno, kažem, slobodno. Počeo naravno sa upoznavanjem, ko si, šta si, odakle si. Mislim, to je sasvim neka normalna priča kod svih ljudi u inostranstvu koju upoznate, svi će da pokušaju da, kako da kažem, da komuniciraju sa vama, pogotovo u vozu ili negde gde se putuje dugo, da bi ljudima normalno vreme prošlo, mislim, to sam ja vera mislio. Na šta me on pitao posle toga da li ja imam devojku, ja sam rekao da imam. I onda mene pitao da li ti voliš muškarce. I tu sam već skapirao o čemu se radi. I ja rekao ne volim. I on kao: pa znaš, ja volim i muškarce, ali volim kao i žene, znaš. Rekao: okej, važi. Posle nekog vremena on hoće kao meni nešto pokloni, znaš. Ja rekao: ajde, šta sad, znaš, nek da šta da, što mi ne treba bacit ću, razumeš, jer neću da imam probleme sa budalom. Izvadio on neke minđuše neke, ne znam ja, plastične. Nove, u kuticama, znaš, on kao sad hoće meni da pokloni, pošto vidio sam ja nosio minđušu u tom trenutku. Šta ću, ajde, ja kao uzmem, pravim se, srećan sam, znaš, mnogo mi je drago što mi poklonio peder minđušu, znaš. Pošto je sedeo preko puta mene, u nekoliko navrata lik me onako zakači nogom. Aj sad ja kapiram, putuje se dugo, jebi ga, znaš, neugodno je čoveku, razumeš. Posle već 2-3 puta kako on mene konstantno kači nogom, ja kontam lik ima neke tikove, mislim. Kada je bukvalno počeo nogom da mi mazi nogu, ja se ono prodera, razumeš, alo bre, šta radiš, znaš, ono. I on kao ne, ništa, znaš. Još jedno 10 puta on kroz neku priču pokušava da me navuče, da me smuva faktički. Gleda me onako pa se oblizuje usnama. Pa ladne glave mu se digo kurac. Znači, bez zezanja, čovjek stoji, brate, gleda me i digo mu se kurac. Mislim, ne možete ne zamislite toliko odvratnu situaciju, pošto znate da ako si malo pametan, ti nećeš ništa loše raditi, zato što si ti ipak neko ko dolazi iz Srbije u Evropskoj uniji i ako ga napadneš, zaštićen je kao beli medved, znači završit ćeš narednih 10 godina u zatvoru. Neš 10 godina, brate, ali će završiti narednih godinu dana provereno. Jer će on ispasti žrtva u svakom slučaju. Skapiram ja naravno da ja njemu ne mogu ništa, ali mislim se zato ću da ti se najebem keve na neki drugi način. Skapiram ja da on ima neku punu torbu
alkohola s kojima je nekoliko puta i ponudio, iako ja ne pijem. Mislio je da će da me napije i da će da me kresne. Počeo me njega da levatim kroz neku priču, jer ipak ja idem u Češku kod brata i nekoliko drugara tamo koji me čekaju, znaš, pa malo je glupo da ideš praznih ruku, znaš. Krenem ja u neku priču kako sam ja kao nešto skenjan, znaš, nije mi ni do čega, on me pita šta je bilo. Ja mu kažem, pa znaš, ja idem u Češku kod mog brata i mojeg prijatelja, znaš, a kod nas iz Srbije su takvi običaji, ti ne smiješ ići praznih ruku, ti moraš poneti neki alkohol, nešto, a ja nisam imao novca, znaš. I ono naravno ko, evo daću ti ja, kao nijem problem, izvodi neku skupu bocu, ne znam, 40-50 evra jedna ona boca nekog, nemam pojma ni ja, viskija. Sad kad sam ja vidio, znaš, da ja njega mogu da izlevatim, ja sam u fazonu daj da ga još malo odradim, krenem ja da pričam, pa znaš, rekao ja ne znam da će ovo meni biti dovoljno, jer tamo ipak više drugara, znaš, ovo ono, jer bi ti meni dao još jednu bocu, znaš. I kaže on, ma da, naravno, nema problema, izvodi on još jednu, dao meni još jednu, znaš. Smišljam ja kako da mu se ne jebem keve, jer postaje sve više i više odvratan i smrdi na alkohol. Ode on u WC da povraća, znači trebalo mu 10 minuta da dođe do WC-a koji je na 20 metara, znači drži se za zidove i ide. I mislim se o sebi, rekao, sad ću ti se najebati keve, rekao, ukraću ti sve živo. Iako nikad nisam nikome u životu nešto ukrao, ali ovaj čovjek je stvarno poseban slučaj. Znači, nije ti bitan ni novac, nije ti bitno ništa, samo da mu, znaš, ono, da mu se osvetiš, da ga ostiš bukvalno na ulici, bez dinara. Ostavio on sve, tašnu, novčanik, sve. I otvori me njegovu tašnu, izvadim novčanik. Nadam se, jebi ga putovali tamo iz Rusije i Ukrajine. I šta znaš, poneo je sigurno jedno 5-6 hiljada evra. Uzet ću mu pasoš i ličnu kartu i sve ću mu izbaciti kroz prozor. I doviđenja. Pošto je voz toliko velik da, znači, dok bi se on snašao gde sam, šta sam i s kim je bio, ne bi me našao, verujte mi, pošto su spojeni bili, ne znam, 2 voza i putuje kroz cijelu Evropu, od Budimpešte skroz do Nemačke, znači preko, još mislim da negdje dalje ide, ne mogu se setiti. Otvorim ja novčanik kada ono prazan. Peder, ali pametno, znaš. Niti kartice, niti lične karte, niti para, pogotovo. Ništa. Da li drži on kod sebe u novčaniku, da li uopšte ima, da li je neko drugo mesto, nemam pojma. I šta ću, jebi ga, vratim ja sve na mesto, nastavim da sedim i posle nekog vremena dolazi moja stanica i ja krenem da se pakujem, znaš, idem dole. Kad tek viš njega ustaje on, ja njemu kažem, gde ti silaziš? Pošto znam da je rekao da silazi u Varšavi, to je posle Češke u Poljskoj, glavni grad, ja mislim. I kaže on, pa silazim s tobom. Ja gledam, gde silaziš sa mnom? Pa znaš kao kod nas običaj da prvu flašu dajemo na poklon, a drugu flašu kao moramo da pijemo sa tom osobom s kojom smo je dali. Kaže, hoću ja da upoznam tvog brata. Mislim se u sebi, nije da ti ne bi dao da ga kresneš, ali ovog puta ne. Zapeo on dosadan i meni padne mrak na oči, razumeš, i kaže mu, vidi, izađeš li napolje sa mnom, ovog trenutka, pošto bukvalno nije postojao drugi način. Čovjek krenuo, silazi, ide za mnom, znači bukvalno me vuče. I on kaže, vidi, izađeš li sa mnom napolje? Znači, ubiću te, zakleću te. Mrtav ozbiljan, znaš, mislim, nije da bih ja to radio, niti da bi ja se njega povredio ili nešto. Ne zbog toga što sad kao, da li smem ili ne smem, nego jednostavno, takve stvari se ne rade kada si ti u svetu. Ti sa srpskim pasošem takve stvari ne radiš. Znači, u kakvoj god situacija se nađeš u Evropi, ti ne smeš da praviš probleme, jer oni su jako strogi prema ljudima koji nisu iz Evropske unije i oni se drže toga da smo mi turisti i da mi možemo da dođemo i svugde samo da idemo i da se fotkamo i da se slikamo, razumeš, i šta god drugo uradiš, najebo si. I odglumi me njemu tu dobro da bi on poverovao, znaš, u suštini. Sišao ja sa voza i gledam levo desno, znaš, budala jebi ga, otkud znaš, možda je sišao stvarno. Kad nije nastavio on dalje. Došao do sljedeće stanice, prilazi mi lik i Španac. I on počne da me mu lik. Znači, zaključak je da su u suštini na svakom koraku u Evropskoj uniji, pogotovo tako te zemlje od Češke pa nadalje, mislim, logično, ok, Nemačka i tako neke malo razvijene zemlje, ali
zemlje poput Češke i poput Slovačke i Mađarske isto, boga mi, pune kao brod gejeva i pedera i na svakom koraku možete da naletite na tako neku zajebanciju. To bi bilo to, ljudi, nadam se da vam se svidio ovaj video. Ako želite da nastavite da pratite moje video snimke koje ću jako često izbacivati, pretplatite se na moj YouTube kanal. Nemojte zaboraviti da stisnete taj like, vama je sekunda, meni dosta znači, jer ipak je moj kanal faktički nov i volio bih da nastavim da snimam, pošto imam još hiljade priča, volio bih da nastavim da snimam prvenstveno zbog svojih prijatelja koji me gledaju, a kasnije zbog drugih ljudi. Nadam se da će vam se svidjeti. Pozdravljam vas puno. Ćao.